Djeci se navuđa 7 dana. Vidi, ja ti garantiram, ako šestica bude, zadruga šest, mi će i u šestici. Pa jesu. I to od prvog dana do zadnjeg, normalno, standardica. Šta ti, on bi umro da nema reality. Njemu ovo ušlo u krv, brutalno. Je li istina to, Zola, da kad gledaš malo s televizije, da ti to sve nedostaje? Ma da. A? Ma da, brate. Stvarno? Majke. Gledaš Bože. ono, zadruga, pa ovo sve se snima, pa ono, najava, na primjer, zadruga šest, najluđa ikad, najmoćnije, najbolje, ovo ono, posebni učesnici, vam tamo, znaš, koliko te izloži, izgasirate, gledaj. A dobro, ne to prije zadruga. I kad gledaš ovako... Ne, to će nije bio gas. I sad kad je trebalo ući u gas, petici došao... Ti bio... u gasu, da. U gazu. Da, ali, ovaj, ali vidi, znaš šta mi je, što ono, nisam nikad doživio da gledam s televizije. Karić mi isto kaže da nešto ti neobično, čudno ti. Jebi ga, malo ti, znaš, ono... Vežeš se za ovaj prostor i za sve ovo nekako, znaš. Jebute, ja sam... Znaš, 4 sezone ovdje već, jebi ga. Šta si uradio danas, pa su ti rekli da je to zabranjeno da se radi? Znaš šta tamo u novi dio po Miljanu. Licandija, šta radiš je? Kao ide u WC, ali nešto sve okolo, ovo, mutnja, nešto. Jesi dobro sakrila pare da nam ne ukrade pare? Da. Nešto je bio Mlataro, valjda, je li on? Ne znam, nije rekla ko je. Fali 200 dinara. Si kupova nešto? Ne. Možda je bilo tako, manje 200 dinara. 170, tačno. Ovaj, zamisli koji su oni idioti. Ja im podijelim, pa 20.000 sam podijelim. I ostane mi par iljada i oni bi to nekako da masne. A već si ti idiot što dijeliš. Idiot, da. Mjesto bolje da, znaš, ono, pred prodavnicu nekom dam ili nešto ili kupim nešto. A čekaj, jel nije logičnije, sad na primjer sutra je prodavnica, pa ako već hoćeš da uzmiš nekom nešto da, u prodavnicu. Da, najlogičnije je da danas nedjelju ja sam pola dana gladan. To je nekako najlogičnije. Da bi se desilo da bude gladan. Isto mutno kod Dunava. Jo, kako mi se pije kola hladna, uff, šta mi dao sad? Ali spominji bi ja, Sprajt nisam pio 100 godina. Šta mi dao baš? Zamisli Sprajta hladnog da je popit, au. Jo, šta mi dao? A svo to piće mi je element kama još bolje. Znaš da ima Sprite u limenci. Znaš da sam vjerovao da će stići Coca-Cola, majke. Pa uvijek bude, ne znam zašto sad. Uvijek bude, evo kad ja prva igra istine u ovom sezonu, ja sezon, prvu sad da igram najloši. I nema kole. Igrao si prošlo. Ja? Da. Ma sprdal se mi, zajebavao se. Da, mislim da nisam, mislim da je ovo drugi put tek da igram. Koliko sati? 6. Hajmo se spremat, hajmo leć. Moram ići po majicu. Od Jana obavi šta trebaš, pa ćeš doći do mene do kreveta da pričamo malo. Zola,